Gospodin Aleksiću, dobra utakmica polufinale Kupa. Balkanski uspeo da se suprotstavi koliko može. 5 golova je postignuto, moglo je još. Dakle, jedna prepreka je preskočena. Nije bilo povređenih igrača, igralo se fair, korektno. Fair, korektno, upravo kako sam i najavio i mislim da nisam pogrešio ni što sam predvideo da će biti lepa fudbalska predstava. Rezultat onakav kakav jeste, ne trebamo gledati u zube i treba gledati samo kako taj posao završiti dalje. U svakom slučaju, vi ste i danas rekli da postoji ambicija da Radnički pokuša da kup je prilika za one klubove koji mogu da napravi iznenađenje. Radnički svakako to može, ja kažem, igraćemo sigurno sve dok se ne pojavi neka ekipa protiv koje stvarno fudbalski ne možemo, a verujem da to može da se desi tek tamo negde visoko u žrebu. Tako da zašto da ne, igrati, mi imamo dobar fond igrača, možemo da izdržimo sve to, nemamo povreda, tako da mislim da i sa te strane ne treba se predavati, ne treba razmišljati na drugi način nego igrati sve dok se može.